Jeste ljudi, konačno vam snim hair routine kao što ste mi tražili. Pa da počnemo od šampona. Trenutno koristim Stil Pro Medic šampon i uglavnom ako vidim, na primjer, da mi kosa nekako gubi na volumenu ili sjaju posle par mjeseci korištenja jednog šampona, onda se trudim da promenim. Ali uglavnom su to neki što prirodniji šamponi. Nula silikona, parabena, sulfata, soli i veštačke boje. Tako da meni baš prija. Koristimo nekad ovaj, a nekad onaj od Džalfije protiv opadanja kose, jako je prijatan, nekako je lagan za kosu. Naravno, pored šampona, dolazimo do moje omiljene stvari, bukvalno omiljene, ja ovo ne menjam već, ja mislim, od kada je izašlo. I to je naravno Hair Food maska za kosu od Garniera. Kao što možete vidjeti nazad, ova maska ima tri tipa upotrebe. Možete stavljati pre šampona, kao intenzivni balzam i kao masku. Ja je uglavnom koristim tako što je nanosimo, da kažemo, pola kose na dole, najviše na krajeve i trudim se da držim jednu 5 do 7 minuta, nekada i 2-3 minuta, što je sasvim ok. Kao što možete vidjeti nazad, tada ima ulogu intenzivnog balzama, tako da ne morate držati pola sata i sl. Iako znam da neki preporučuju da tako treba, ja nisam testirala, ne znam da bi napravio neku promjenu. Ako ste vi testirali, javite utiske. Naravno, pazim da šampon i masku vrlo dobro isperem, a onda, kada izađem iz kade, na mokru kosu stavljam glis kako bih je lakše raščešljala. E sad, ono što sam naučila tokom vremena je da ne češljam na mokru kosu, ili je češljam sa maskom dok mi je maska na kosi, ili još bolje na kosu koja je već prosušena. Znači, ako je ostavim nekako da se skroz osuši, onda mi se mnogo zamrsi, ali sad sam počela da stavim ovo, prosušim je na pola, onda je očešljam, nastavim sa sušenjem kose i stavim ovo opet na kraju. Osim toga, ponekad koristim i ulje za krajeve. Ovo mi je drugarica donela tako da trenutno ga koristim, zato što mnogo lepo miriše i mislim da mi cool radi. Bitnije je da stavljam ulje na krajeve tipa na moru. Zato što na moru isušuje sunce, slana voda, perem kosu svaki dan i onda uglavnom kupim glisovo ulje, ali ako vi imate neku dobru preporuku, slobodno mi pišite. Što se tiče četke za kosu, životno otkriće, detangle brush, ja ovo prvi put kad sam vidjela sam stvarno mislila ovo je još jedan marketinški trik, znači nema šanse, je toliko drugačija. I drugarica me, ja ne znam, mjesecima ubeđivala da je probam i kad sam probala, ljudi, znači totalno drugačije. Ja sad kad uzmem običnu četku ne mogu, čupa, boli, nikako. Ja sam kupila ovo Alexander Cosmetics i mnogo dobro, imam je baš već dugo, super je, ne lomi se, ne prlja se kao regularna četka, ne zadržava kosu kao regularna četka, tako da ovo bih apsolutno obavezno svima preporučila, bar da probaju. I koristim ovaj Infinity Fan, isto iz Alexander Cosmetics, to su mi svi frizeri preporučili da što uzmem profesionalniji fen, da će mi zapravo manje oštetiti kosu, brže će da je osuši i više će izgledati kao da je isfenirana. Tako da evo, ova moja kosa trenutno je očišćena i osušena, nisam je ništa fenirala i mnogo ga volim, nisam se pokajala ni u jednom trenutku što sam ga kupila. Što se tiče održavanja kose ovako po kući, pošto naravno ne mogu ovako ništa da funkcionišem, ali znam da ne treba da je držim u repu, pošto je to povređuje i lomi, ja onda uzmem šnalu za kosu i izvrtim kosu, što ja kažem, kao u ćuftu ili kao u sarmicu i zakačim je. I to mi je onako prijatno, ne smeta mi, ne lomi je. A također, pored ovih stvari, spremna na vreme radim još dve stvari kako bih je dodatno hranila i negovala, a to je ricinus i kokos ili maska od grčkog semena. Ako vas zanima šta tačno radim sa ricinusom i kokosom ili sa tom maskom od grčkog semena, slobodno mi pišite u komentarima, naravno zapratite profil za još i pitajte šta god vas zanima, tu sam. Bye!